Dobar dan, poštovani gledalci. Evo vaš lutajući reporter se nalazi na jednom lepom krovu još lepše zgrade u našem najlepšem gradu. Na ovom krovu, zajedno sa nama, nalazi se i čovek koji je u vrlo interesantnoj životnoj situaciji. On je u dilemi. Zato ćemo mu mi prići sada i upitati ga šta on očekuje od sopstvenog samoubistva. Molim vas, priđimo. Samo budite malo tihi za kamere da ga ne dekoncentrišemo, znate. Evo, prilazimo polako, našem subjektu, prilazimo. Dobar dan! Jesam ga to ja uplašio? Ne, nego ja. Dobro, ajmo na kafu.